Nekada prava fudbalska devetka. Centar for kome je kazneni prostor protivnika bio prostor gde se osjećao najkomotnije. Koji je svojom spretnošću pred protivničkim golom zaradio mlađim danima i nadima Klisica. Danas je jedan od cenjenijih ovčara u okolini Vrbasa. Svetislav Mušikić ceo svoj radni, ali i većinu svog životnog veka proveo je u poljoprivredi. Po završetku školovanja radio je u velikim agrarnim sistemima, dogurao do rukovodećih pozicija u zadruzi u Vrbasu, gotovo sve tajne povrtarske, stočarske i ratarske proizvodnje je pohvatao, a zbog želje da pomaže drugima i prenese znanje, prozvali su ga iz Milošte Lijo, kako ga danas velika većina Vrbašana i zna. Celo u životu sam u poljoprivredi. Inače sam po struci poljoprivredni inženjer i da ti kažem, sve što se radilo u poljoprivredi okretilo se oko mene. Posebno, uzgred sam ja radio za sebe. Tako, posle podne i tako, sadio sam krompir. Nekad sam proizvodio po 500 tona krompira i bio veliki proizvodjač krompira. I ne samo krompira, domaćinstvo našeg sagovornika je, kako smo čuli od Vrbašana, bilo pravo mesto za svakoga u potrazi za kvalitetnim prasićima ili svinjama. Sve to do pre nešto više od 10 godina. Tada je odlučio da smanji proizvodnju, svinje danas proizvodi čisto za svoju porodicu, ali uplovio je u drugu stočarsku avanturu i zapatio jedno stado Ilde France ovaca. Ovo sam počeo iz hobija. Kažem, ove ovce sam doneo prve sa vojne ustanove Ponikve kod Užica i uzeo sam šest ovaca i ovna. I od tada, i posle ja to u početku nisam bio ni umatičio, ništa. I posle kada je to poraslo na 100-150 ovaca, pa oni mene kažu što nisam to umatičio. E, onda sam ja krenuo umatičenje malo kasnije, a to ide malo drugačije i sad imam od ovih 120 imam 105 umatičenih. Bogato iskustvo bilo mu je najbolji saveznik, iako nije do tada gajio ovce, brzo je pohvatao konce ovog posla. Plan nije bio da uzgaja Ilde France ovce, odnosno nije imao viziju ni koju bi rasu želeo da uzgaja. Šansa se otvorila za ovu rasu i čini se da je danas to bio odličan potez. Od te 2009. pa do danas na salašu gospodina Mušikića svi potencijalni kupci znaju da se tu uzgajaju kvalitetna grla. A na pitanje kako se dolazi do kvaliteta sledi munjevit odgovor. Odabir stada, odabir pravih jaganjaca, prilikom matičenja, dobri ovnovi koje sam kupio dole u Srbiji od jednog čoveka koji živi u Francuskoj pa je uvezo. Tamo kod svog tate, selo se zove Otanje. Iz Otanje sam kupio dobre ovnove i nema. Dobar ovan, ovce, dobro se hrane, nema problema nikakvih. Pa, po mene, ja sam ove moje ovnove birao po izgledu. Kako izgledaju, papire oni imaju svoje, normalno. Tako da nismo pogrešili u odabiru ovnova, ovnovi su nam dobri. Mora bude jak, fin, da je tipičan za Ile de France, pošto ja uzimam samo Ile de France i eto. Naravno, bitan preduslov za kvalitet jeste ishrana. I tu dolazimo do jedne od tajni majstora ovog posla. Naime, ovako brojno stado, naš domaćin uspeva bez problema da nahrani sa svojih 7 jutara zemlje. I ni sušne godine mu ne mogu pokvariti raspoloženje. Pa hranu obezbeđujemo na našem zemljištu. Imamo 7 jutara lucerke. Svake godine sejemo po 2 hektara raži koju siliramo i tu dobijamo od 70 do 80 tona silirane mase. Zatim pod jutro 2 ječma i baliramo kukuruzovinu posle skidanja kukuruza. I da, i još posle raži sejemo u posebnoj setvi kukuruz koji ima sasvim, jer se on poseje tu do 5. maja. Znači, kao da je redovna setva. Da, obezbedimo hranu u potpunosti od te kalendarske godine. Mi računamo 1. maj pa 1. maj. Jer 1. maja se kosi prva detelina i skida se raž. Kukuruzovina dolazi na jesen. I tu, na primjer, otprilike 4-5 hiljada bala deteline i tu, rekao sam, 70-80 tona silaže. Sa kukuruzovinom normalno mora se izbalirati jedno 700-800 bala slame. Od toga proizvodimo stajnjak, evo vidjeli ste u dvorištu. Stajnjaka imamo dosta za ove sve naše površine. Već smo jednom prešli stajnjakom, sad ćemo drugi put.
Ovčarstvo je jedan od poslova koje pogotovo na severu u posljednjoj deceniji zna da obezbedi solidnu zaradu. Zato i ne čudi da je zabeležen rast broja ovaca, ali bitnije od svega ovčari su grupacija ljudi koja prati svetske trendove, koja ulaže u kvalitet i ne žali novce da dođe do vrhunskog ovna, te stoga i ne čudi što naši ovčari mogu bez problema da stanu rame uz rame sa kolegama sa zapada. A oduvek je postojala zakonitost na tržištu, kvalitetna roba uvek ima svog kupca. Što se tiče tržišta, nikad mi nismo imali problema ni u koroni da prodamo, a sad pogotovo. Sad idete ovce baš? Idu, evo, ima neko slavu, neko ima ovo, prave se rođendani, ti svi uzimaju. Imam u Temerinu i imam jednoga dole iz Srbije, iz Koceljeve. I ovi su izvezli u Bosnu. Ovi iz Koceljeve, a ovi iz Temerina, oni izvoze za Izrael. Potražnja očigledno postoji, kako smo čuli, ali bitnije je da cena koju trenutno dobijaju ovčari zadovoljava njihove apetite. Mi prodajemo jagnjad momentalno po 400 dinara, vidim neko prodaje i po 450, ali mi imamo svoje starne mušterije koje tu dolaze i zadovoljni se. Jagnjad ne prodajemo ispod 40 kg, tako da mislim da je to to. Koliko njemu treba da dođe do tih 40 kg? Pa trebam 3 mjeseca. Evo, ova jagnja što su se sad ojagnjile, ona će biti prodavana za Đurđev dan. Kockice je posložio kako treba naš domaćin. Ovaj broj je optimalan za njega. Širenje dalje ne planira, jer upravo ovakav život na svom salašu oduvek je i sanjao. Šta ja znam, čim smo to napravili ovde, mislim da je prava odluka. Tu imamo veliku porodicu. Svi se okupljamo, svi ovi kooperanti što imaju zemlju ovdje okolo, svi dolaze tu. Tako je, znaš, kad se popije boca dve rakije, kad sednu njih 4-5 ovih poljoprivrednika, onda ti je jasno. I očekaju da se neko jagnje stavi na ražanje? Uvek toga ima.